Mi smo trenutno na raskrsnici ovde kod Merkatora, to je bulevar Cara Lazara i bulevar Oslobođenja, gde je za danas u 6 sati najavljen protest protiv svega ovoga što se dešava u gradu, to jeste nebezbednosti u gradu. Na licu mesta apsolutno nema nikoga ko je došao zbog protesta, osim dva momka koja smo videli i novinari svih redakcija. Kao što i sami znate, tri mlada života izgubljena su u tragičnoj saobraćajnoj nesreći između subote i nedelje proteklog vikenda. Građani u euforiji, besni na državu, vlast i ostale stvari koje nas vode, odlučili su se na javni protest. Međutim, kao što smo čuli od naše novinarke, protesta nije bilo, iako je bio zakazan juče u 18 časova. Bilo je svega tri osobe na ovom takozvanom protestu, pored naših kolega novinara. Pa kao prvo došao sam da bih podržao ljude koji su trebali se organizuju oko svih ovih tragedija koje se dešavaju u nekada bezbednom i mirnom gradu. Nažalost, izgleda da taj poziv nije bio onako glasan. Nadam se da će biti malo bolje što toga tiče, jer stvarno ovo je već prešlo svaku meru što se tiče dešavanja u našem gradu, tako da mora nešto da se menja. Još jedna stvar koja smeta građanima jeste i uređenje životnog prostora u Novom Sadu. Od uređenja životnog prostora. Evo dole na ovom ćošku, otiđite pa ćete vidjeti. Na ćošku parka sve jedna korpa je prepuna, baš nezgodan prizor. Pa promenilo bi svašta, mislim, grad nam je stvarno postao katastrofom, pre svega prljav, pa onda nema dovoljno ni ti kanti, ni smeće, šta bi još promenilo? Promenilo bi se i putevi kad idem, samo padam, što bi rekli, ništa nije, znači ništa nije sređeno. Kao što čujemo, moramo menjati stvari iz korena ukoliko želimo da nam bude bolje. Pa to je baš teško pitanje. Treba krenuti verovatno od samog početka, to jest od dna piramide, ali mislim da bi na prvom mjestu gradske inspekcije i Ministarstvo unutrašnjih poslova morali da rade 300% svog posla kako bi došli na neki eventualno početak. Pogotovo uzeti u obzir sve one nesvjesne požare koje su desili u našem gradu, nakon čega se ništa, bukvalno ništa nije promenilo. Bilo je reakcija od par dana čisto ono za medije, poslije toga se shvatilo ono staro, tako da Mora svašta nešto se menjati u tom pitanju. Nakon svih negativnih komentara, postoje opet i oni koji i dalje jesu zadovoljni životom u Novom Sadu. Šta bismo promenili? Mi smo jako zadovoljni celim gradom. Da li će situacija da se promeni na bolje ili na gore, samo vreme će pokazati.